Idemo dalje.Znači, Maja Videnović, Poslovnik, isto. **Maja Videnović** Gospođo predsednice, najgrublje ste prekršili Poslovnik. Zbog toga što ste dozvolili ovde, i vrlo smo svesni da ste vrlo dobro čuli, da su na najbrutalniji način, koristeći najgore moguće pretnje, psovke i uvrede, od strane stranke osuđenog ratnog zločinca koje su upućene mojoj koleginici, narodnoj poslanici Aleksandri Jerkov. Tako nešto ste čuli, tako nešto potvrđujete, tako nešto dopuštate, tako nešto dozvoljavate i time stajete iza politike stranke u kojoj ste vi bili. Ako je nešto, ja ne znam da li vi čujete ovog trenutka šta se govori i šta se upućuje narodnim poslanicima Demokratske stranke. Vidim da čujete i ćutanjem potvrđujete tako nešto. Ako ste nešto Srpska napredna stranka dokazala na ovoj sednici, to je pod jedan, ovo što je rekao gospodin Aleksandar Martinović, da se ponose Zeljom i kriminalcima koje tužiloštvo traži više od 4 godine zbog napada, kidnapovanja i prebijanja aktivista, i pod dva, da stajete iza politike koja je u ovom trenutku 2018. godine na čelu koje je osuđeni ratni zločinac preti narodnim poslanicima u Narodnoj skupštini Republike Srbije. Šta građani Srbije koji ovo prati da očekuju kada vi tako nešto dopuštate i ne reagujete? Na kraju ću ja dobiti batine, izgleda, od svih poslanika koji govore, izgleda da sam, ja ću najgore da prođem. Ali dobro, to mi je uloga, nije problem. Vjerite. Nećete, gospođo Gojković, vi imate zaštitu pravih poslanika u ovoj Narodnoj skupštini koji ovde zastupaju interese građana Srbije za razliku od nekih drugih koji ovde zastupaju interese ustaša iz Hrvatske, pa se umešao i ovaj Pernarov prijatelj da na isti način zaštiti svog prijatelja. Dakle, Aleksandra Jerkov je rekla da su joj poslanici Srpske radikalne stranke nešto dobacivali, nije se usudila da kaže šta, i ja ću morati da objasnim šta zapravo znači to što njoj dobacuju poslanici Srpske radikalne stranke. Pre toga, radi javnosti Srbije, naravno, Vojislav Šešelj nije ratni zločinac. Presuda koju je Vojislav Šešelj dobio u Haškom tribunalu ne kaže i ne piše nigde da je on izvršio jedan ratni zločin. U interesu je neprijatelja Srbije da forsiraju presudu gde je Vojislav Šešelj osuđen za navodni progon iz Hrtkovaca, upravo da bi jednog dana mogli to da koriste kada budu dobili nalog da još ozbiljnije krenu na razbijanje države Srbije, a već su, Boga mi, poozbiljno u tom poslu. U našem narodu je uobičajeno da za svakoga ko je protivnik države Srbije i srpskih nacionalnih interesa da se kaže da je ustaša, ponaša se kao ustaša. Za nekoga ko to radi za pare, cine, Hrvatske, ne znam šta, uobičajeno je da se kaže prostitutka. I odatle je to dobacivanje poslanika Srpske radikalne stranke Aleksandri Jerkov da je ona ustaška prostitutka. E sad, kad je u pitanju, evo, samo molim vas, evo završavam. Ali, kad je u pitanju gospodine Lezović, onda je u pitanju neki drugi posao.